Film je sniman u leto i jesen 1994. godine, to je dakle bilo najgore vreme rata, a druga strana kao neka vrsta okrenutog ogledala je bila nova scena, dosta prisutna prostitucije i to prostitucije, razume se, u kojoj su učestvovali i devojke, ali i transvestiti. Hteo da mi otme novac. Kad se film pojavio, sam izazvao burne reakcije u smislu i negodovanja. Tu poruka bila eksplicitno protiv svog tog mačizma i ratno-hučkaške atmosfere. Ga voliš, Sanela? Da, obožavam ga. Da li je ostao on još uvek dovoljno živ i provokativan, to bi volio da čujem od publike koja će to sutra da gleda. Projekcija je sutra u 14 sati u Bauer kinu. Instagram Madina.